Pomaže Bog, poštovani gledaoci. Pratite jutarnji program televizije Hram, emisiju Živonosni istočnik. Danas je četvrtak, 18. januar i molitveno proslavljamo Krstovdan. Tim povodom sa mnom u studiju je Jerej Gligorije Marković, sveštenik u crkvi cara Konstantina i carice Jelene na Voždovcu. Oče, pomaže Bog i blagoslovite. Bog nam svima pomogao i da nam je blagosloven današnji dan, ali i svaki u kome mi imamo tu radost da objavljujemo svetu, eto, da je Bog sa nama, a Bog sa nama, to je život sveta. Tako da svaki dan nam je blagosloven, jer smo mi oni koji veruju u Boga, koji vaskrsava mrtve, a to znači da nema šta ne možemo da uradimo. Kao što sam pomenula, danas je veliki praznik, Krstovdan, pa ću vas zamoliti da nam ukratko kažete nešto o samom prazniku. Jeste, danas je jedan od ovih praznika u samom periodu koji nazivamo Božićni ciklus. I sam praznik je deo jedne celine i ne treba ga nikad posmatrati izvan te celine onih događaja koje smo sada proslavili. A ti događaji koji smo proslavili, to nije samo događaj rođenja Boga u telu, ono što nazivamo oploćenjem, nego to je sve ono što je prethodilo tome, ono što smo iščekivali, zbog čega smo postali tokom Božića, kako smo čekali pred Badnje veče da se rodi naš Bog koji se rađa kao potpuni čovek, i ovo je jedan deo te celine. Današnji praznik koji nazivamo Krstovdan, koji nosi to ime, je u stvari deo tog bogojavljanskog proslavljanja, odnosno objave Boga svetu. Sada taj Bog koji se rodio kao čovek dolazi u okviru celokupne istorije spasenja da primi ono što je svjedočanstvo te istorije spasenja i Božjeg stvaranja u svetu. Dolazi na reke Jordana kod Jovana Krstitelja i preteče, ispunjava to proročko slovo kod poslednjeg proroka starozavetnog, istovremeno se javlja Bog Otac sa neba svojim glasom, ovo je sin moj ljubljeni, Duh Sveti u vidu goluba, i objavljuje nam se Bog kao Trojica. I time nam razotkriva ono prvobitno značenje da nije dobro da čovek bude sam, i šta to znači da je ikone i da je podobi ovim krštenjskim, tako ću reći, jer to je događaj krštenja čoveka u Bogu, u Duhu Svetome, u vodi. Otkrivaju se svakolika značenja onoga što smo primali u slikama kroz Stari Zavet, kao neka proroštva i kao tajnu koja će se tek desiti. I istovremeno se osvećuje čitava tvorevina. I u tom osvećenju čitave tvorevine, tvorevina počinje da živi na novi način, jer je Bog opet prošao kroz nju. To je povezano sa svim onim događajima. Otkriva se šta znači na početku da je Duh Boži lebdio nad vodama, kako je ona oživotvoravana nišćega. Pa onda, kako premudri Solomon kaže da je Duh Boži kao kvočka na jajima ležao nad vodama da se svaki život izlegne. U tom otkrivanju se nalazi put našeg spasenja. I u tim pesmama koje pevamo u crkvi, koje nisu prosto neke pesmice koje su lepe, nego su istine života, saznajemo šta znači oblačenje novih odeždi. U ovom periodu smo pripremali se za to obrnuti put onoga, jer u vodama je naš Gospod, novi čovek koji se rađa kroz njega, opet nag, ali se ne skriva, on je vidljiv. Onda se setimo prvostvorenu koji se skrivao. Zato, kažem, to je jedna celokupna tajna istorije spasenja iz koje crpimo sve. Crpimo i našu sadašnjost, i našu budućnost koja je već počela, i naše napore, i naše svedočanstva, i našu energiju za dobre dane. To nam uvek treba u svime. Crkva nije nešto što postoji samo da bi postojalo. Ona je zaista spasonosna i spasenje celokupnog sveta, celokupnog čovečanstva koje ulazi u nju, i svakog pojedinca koji ima svoje dnevne borbe kojima smo svi izloženi. To mnogostruko značenje i svedočanstvo se ogleda i kroz taj poziv kojim Jovan Krstitelj poziva da mu dođu. Pokajte se, se približilo carstvo Božje. Hristos naše carstvo, istovremeno je naš prolaz, celokupno sve to što je utkano u kod našeg postojanja od onog trenutka kad nas je Bog nišćega stvarao, a zatim iz tog ničega, sve što je stvoreno, opetom rečju koja je Hristos, koja je Logos, tom otkrivanju
mi možemo da damo jedino smisao našoj svakodnevnici. Sutra proslavljamo i također još jedan veliki praznik, Bogojavljenje. Koja je razlika u odnosu na današnji praznik? Pa to je ovo, ja sam upravo pričao o Bogojavljenju, zato što je ovo u stvari bogoslužbeni poredak tog istog dana. To najlepše možemo da shvatimo kroz to što u stvari već danas počinjemo da se pozdravljamo sa tim pozdravom i da dajemo otpuste na kraju službi tim krštenskim pozdravom. Ono što se desilo tokom istorije jeste da su se pojedina značenja izgubila danas u našem shvatanju. Ona se nisu izgubila u prenošenju poruke, ona je i dalje tu. U prvim vekovima smatra se da je ovako razilaženje nastalo zato što su u stvari pripremani katihumeni, odnosno oni koji su se pripremali za krštenje i da su ove prve vode osvećivane za njihove krštenje. Takođe je povezano sa Jerusalimom i jerusalimskom praksom gde se odlazilo na jordanske vode, tako da su u stvari bila dva osvećenja. Ali celina ovoga dana se najbolje otkriva kroz taj bogoslužbeni poredak u kome mi u stvari služimo dan koji je počeo danas i u stvari časovi, večernja služba, izobraziteljna, pa večernja služba, pa liturgija Svetog Vasilija Velikog na kojoj su primani novi članovi crkve, da bi sutra dan, tokom dana, bili pričešćeni i u stvari ostvarili punoću onoga zbog čega se krštavamo, a to je da budemo pričasnici tela Hristovo, koje je naše carstvo Božje koje ovde sada živimo i koje je istovremeno naša hrana. I onda kroz čitav taj ciklus mi otkrivamo u stvari jedinstvenost svega što nas crkva poziva i da to nisu neki parcijalni elementi. Pa danas je krstodan, pa voda je ovako, a sutra dan je Bogojavljenje, pa je voda onako. Ne, to je sve jedan isti praznik Božje objave svetu, koji je opet vezan s ovim ciklusom rođenja i mi bismo mogli da pričamo, naravno, svi uvek volimo te istorijske slike, one su nam važne, pa kaže da je Sveti Jovan Zlatousti razdvojio te dane na posebne u odnosu na božićni ciklus koji u početku bio jedinstven, pa se vremenom formirao taj posni period božićnog posta, pa mi ga danas doživljavamo kao nešto što je to tako primljeno, pa mi ga samo primamo isto i dalje, ali njegova logika je ono što isto trebamo da primamo. Mi razumemo da je božićni post slabijeg intenziteta tokom tih sedmica, a u stvari mi stalno moramo da obnavljamo u sebi razumevanje toga da hrana u hrišćanstvu nikada nije pitanje tipa hrane ili čiste ili nečiste, nego je bogoslužbena, zato što je naša hrana i nalazi u tipiku, odnosno pravilu kako služimo Bogu. A da ta služba nije neko pravilo koje izvodimo da bismo samo u tom trenutku stajali. On je samo pravilo kako, celokupnog pravila, kako mi hrišćani proslavljamo našeg Boga na različite načine. I onda ne bih govorio o liturgiji nakon liturgije, nego bih govorio o liturgiji koja neprekidno traje kao svjedočanstvo naroda Božeg da se nalazi u carstvu Božeg koje je počelo ovde sada, a različiti elementi tog carstva su evharistijsko blagodarenje, evharistijsko moljenje, a zatim svjedočanstvo koje je takođe isto deo jednog bogosluženja. I ako pitamo se, danas je krstovdan, postimo, pa postimo zato što u tom bogoslužbenom poretku je uvedeno da postimo i piše tačno kako postimo u bogoslužbenim knjigama, odnosno u tipiku današnjeg dana, u kome je opisano način na koji bogoslužujemo, pa šta se dešava ukoliko današnji praznik padne, odnosno dešava se danom koji nazivamo subota i nedelja, ukoliko padnu neke ostale dane, čega smo razrešeni, čega nismo, koja se liturgija služi, kako počinju službe, kako se pesme biraju. A to je u stvari samo taj obrazac života pred licem Božjim, u Sinu Božjem, na nebesima koje su ovde na zemlji. Pomenuli ste osvećenje vode. Objasnite nam zašto se osvećuje voda i na Krstovdan i na Bogojavljenje i čemu nam ona posle služi, kako možemo da je koristimo? Osvećenje vode je opet povezano sa ovim što smo rekli
da se dešava u starozavetnoj istoriji, onom opisu prvog stvaranja čoveka, kada duh Boži lebdi nad vodama i iz vode se život rađa. Materijalno svojstvo vode, svi smo danas nekako razumemo da voda možemo da se operemo, da voda prodire svuda, da voda prodire u one čak i na mesta gde ne može nešto drugo da prodre. Ja volim da govorim o toj simbolici vode zato što ona nije prosto simbolika, nego je ona nešto što je način na koji čovek postoji. Jer ako vi pogledate da mi imamo, na primjer, više od 70% vode i kad se pitamo čemu tolika voda u nama, moramo se setiti onog dana stvaranja kada nam Bog daje živonosni oganj u nas i kako, na koji način se mi hladimo i šta se dešava kada nam se taj oganj, a svi znamo, kad nam pluća rade kao meh, kako nam se srce uvećava i kako se oslobađa toplota. Znači, čovek je zaista slika svoga tvorca i sve što se u njemu nalazi, nalazi se bogosmisaono dato da može da ostvari svoje najbolje postojanje. Tako da, sama voda koja cirkuliše čitavom tvorevinom, koja ide sa nebeskog svoda, prolazi kroz utrobe zemlje, koja se nalazi u prirodi, koja se nalazi u materiji, koja kažemo da je isto tom Božjom reču svetlonosna jer se u Hristu stvarala, je u stvari mesto kojim se osvećuje celokupno postojanje. Zato se vode osvećuju. Reka Jordan, koja ima simboliku starozavetnu i koja u sebi nosi tu sliku rajskog postojanja čoveka u koji ulazi Bog, da bi opet čoveka uveo da je isti raj, što opet pevamo, je u stvari osvećenje čitave tvorevine, jer će ta voda ići svuda. Tako da, voda je ista i danas i sutra na bogojavljenje. Ista svojstva osvećena Duhom Svetim. To ona nema magijska svojstva. Ona ima svedočanstvo Božjeg prebivanja u svetu sa čovekom koji mu odgovara da, Bože. Zato mu Bog i kaže, ovo je moj sin ljubljeni. On je ljubljen zato što je to način postojanja i izbor da se ljubi. I zato što mu taj sin ljubljeni uvek odgovara sa da, kao potpuni čovek koji se je istovremeno i potpuni Bog. A to je naše naznačenje, da postanemo bogovi po blagodati. Znači, toj vodi ne treba pristupati magijski, da su ona neka sama od sebe rešenje za sve. Naš život u Hristu je rešenje za sve, a materijalna svjedočanstva tog života u Hristu su pokazatelji volje Božje da sa nama učestvuje i u najmanjoj pori našeg života. I ako ima oni koji se rugaju o osvećenju razne tvari, pa krevo, osveti kola, osveti ovo, osveti ono, oni se rugaju u stvari, takvi ljudi koji tako razmišljaju, Božje želji da sa čovekom bude u svim najmanjim stvarima. I one knjizi koje se naziva Trebnik, jer se u njemu nalaze raznovrsne potrebe čovekove i koje se stalno proširuje novim, jer svet dobija drugačije dinamike svoga pokazivanja i Bog je spreman na svaku našu novu potrebu da odgovori, da bude prisutan sa nama u tome. A u prisustvu to, u svakoj od tih dešavanja, je svedočanstvo celokupnog prisutstva od dana stvaranja do dana današnjeg i zato se u mnogima koriste slike kao što si nam učinio to, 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 to. Pa nabrajamo šta nam je sve učinio, tako budi sa nama i danas. Zato što u prisustvu Božjem se sve menja. Sećate se starozavetne priče o onoj vodi koju Izrael nailazi kroz pustinju, a voda nije za piće i to je mrska voda, koja opet kada Mojsije štapom udara krstoliko, odjedan put postaje voda za piće. To je starozavetna slika. Znači, Hristos je onaj koji preobražava sve što ne valja u ono što valja tim svojim da kojim odgovara Ocu. Tako da, nikako magijski, tu vodu treba koristiti kao jedno ukrepljenje svojih napora da prolazimo kroz pustinju ovoga života svesni da je Bog uvek sa nama. I sad, da ja kažem, uvek treba molitveno, postoje molitve za
koje čitamo kada uzimamo sveto pričešće, molitve koje uzimamo nakon svetog pričešća. Postoje molitve koje čitamo kada želimo običnu hranu sa trpeze, koja a nijena hrana nije obična, jer je sva Bogom darovana, koje pre i posle, isto tako za ovu vodu, treba se pomoliti Bogu i onda je uzimati kao ukrepljenje i ukrepljenje i sopstveno pročišćenje. U hramu cara Konstantina i carice Jelene na Voždovcu se nalazi čestica krsta. Pa ću vas zamoliti da nam kažete o kojoj je to čestici tačno reč i koji je krst u pitanju i da li ima veze sa današnjim praznikom. Pa taj krst koji je pohranjen u hramu svetog cara Konstantina i Jelene mudrošću blaženopočivšeg patrijarha Germana, koji ga je dobio od jerusalimskog patrijarha na poklon, i u stvari čestica časnog krsta na kojem je Gospod bio raspet. Taj krst je 347. godine objavljen podizanjem od strane jerusalimskog patrijarha, jer ga je našla carica Jelena u jednom iskopavanju. Prepoznali su ga da je taj, zato što je bio u sredini, a znamo po evanđeoskoj priči da su bila dva razbojnika, jedan sa leve i sa desne strane, i u svedočanstvo istog momenta velikih čuda koji su se dešavali pred njim. I ta krst je uzdignut u crkvi Svetog groba. I istovremeno je ne samo prosto simbol, mi znamo što je krst za nas hrišćana, ali on je u stvari naš stalni podsjetnik da bez krsta nema vaskrsenja. To se dešava i ovim krštenskim vodama. Tako da, svi događaji sveštene istorije su međusobno povezani. Mi danas u vode, kada ih osvećujemo, spuštamo krst. U našem krštenju mi kažemo da umiremo i vaskrsavamo zajedno sa Gospodom. Tako kao krst naših života, kao krsno znamenje, celokupni naš pogled na svet mora da bude protkan svešću o toj stradalnosti i stradalnom putu palog čovečanstva, koje je samo vaskrsenjem ulazi u svoje novo i dobro stanje, i to kime i čime? Samo Bogom, nikako nama samima. A Bog je prisutan sa čovekom na tom putu u svakom njegovom trenu. U tome nam svedoči starozavetna istorija, potvrda je u samom događaju koji nam svedoči evanđelja i čitava novozavetna istorija, znači novog zaveta koji je Bog načinio sa nama, kroz bogosluženje i sve ono što nam prenosi sveto predanje, su svedočanstvo toga da je to zaista tako i da ne može čovjek da samo preskoči taj krst i dođe do vaskrsenja, nego mora da prihvati i da prođe. Kao što su oni prvi već apostoli, prihvativši krst, prošli ceo put koji na početku su hteli da izbegnu kada su se odrekli. U tim događajima se nalazi susret sa nama samima. Sve ovo nisu stvari koje se dešavaju nekom drugom. To su stvari i događaji koji se tiču nas. U svakom našem danu. Zato što od sebe na taj način možemo da očekujemo da smo ljudi. A to znači da smo slabi, da loše vidimo, da loše prepoznajemo, da smo umorni. Ali da Bogom možemo da postignemo šta god želimo i da prevazićemo svaki sopstveni strah i odustajanje. Ali samo tim Bogom. Zato i vičemo, dođi Gospode, budi sa nama. U svetootačkim tekstovima se može pročitati i kaže se da se Gospod ovaplotio. Šta znači taj termin? Ovaplotio, to je znači da je uzeo plod. Plod je način postojanja ljudskog tela koje je palo. Znači, za nas ostaje velika tajna na koji način je postojao u raju čovek pre pada. Njegova svetlonosna struktura i oblačenje kožnih haljina. Zato su ove krštenske i bogojavljenske himne ispunjene stalno tom oblačenju nove odežde raja. Znači, to su te naše svetlonosne odežde. Zato kada krštavamo se, onda nam peva crkva: vi koji ste u Hrista krstice, u Hrista se obukoste. Jer je to naša svetlonosna odežda i naše postojanje u životu Svete Trojice. Ovaplotiti se ne znači prosto uzeti telo, nego uzeti u sebe zakone postojanja tog tela, koje nam opet Bog pokazuje da svojom ljudskom voljom njime možemo da dajemo odgovor: da neka bude volja tvoje, Oče. I da možemo da izazovimo iskušenjima kao što on odoleva u pustinji. I da kada kao ljudi odolimo, onda nam nebesa prilaze i anđeli nam služe. To je onako u jednoj najkraćoj crti, to je jedan pojam bogoslovski i teološki.
jednostavnost današnjeg jezika, odnosno jednostavnost upotrebe današnjeg čoveka, tog složenog aparata jezičkog, a jezik je reč koja izlazi, vidite kako na vazduhu stiže smisao. Božja reč je smisao kojim je čitav svet stvoren tom rečom. Zato što se kod Boga izgovorena reč, delo i volja poklapaju. Kod čoveka najčešće izgovorena reč koju odnese vetar, treba da prođe vreme da bi voljom svojom moglo da pokaže delo. I znamo sami da najčešće dela i reči ne mogu da se poklope apsolutno, ako ničim drugim ne mogu da se poklope vremenskim trenutkom, jer je nemoguće istovremeno delati i govoriti. A to je Božje svojstvo koje je dato čoveku. Ta reč kojom izgovaramo i kojom se sve stvara, znači koja se ovaploćuje kao vidljivo delo, uzimanje vidljivosti na novi način u Bogu. Zašto je to važno? Zato što mi često kažemo, mi volimo, mi radimo, nešto želimo. Da bi to vidljivo bilo, mora da se ovaploti u ovome svetu. A kad se ovaploti, onda da se oboži Duhom Svetim da bi postojalo na pravi i jedini mogući način. Vi ste duhovnik u mnogim zatvorima po blagoslovu njegove svetosti. Kako se praznik proslavlja na takvim mestima? Hvala. Ja sam duhovnik ovde u dva zatvora u Beogradu koji se nalaze u sklopu zgrade koji nazivamo centralni zatvor. U svim ostalim zatvorima u Republici Srbiji su sveštenici lokalnih eparhija zaduženi za staranje o zatvorenim licima. Svi crkveni praznici prema zakonu o izvršenju krivičnih sankcija danas su dati pravoslavnoj crkvi, pravoslavnim vernicima da budu prisutni u njihovom životu koji nazivamo život lišen slobode. Na taj način se najbolje objavljuje istina da je čovjek lišen slobode kada sam sebe liši Boga i situacija da bude sa Bogom. Kada je Bog tu, svaka sloboda je moguća i na mestu najveće patnje, kao što je Hristos rekao onom pokajanom razbojniku, bit ćeš u raju sa mnom, u mom carstvu, jer je Hristos njegovo carstvo. Istovremeno mu se sve desilo. E ta tajna Božje ljubavi prema svetu, danas je crkva objavljuje u zatvorima, kroz sveštenoslužitelje, zavisi od ustanove, do ustanove, prema režimu, prema broju, prema raspoloživim mogućnostima, ali danas možemo da kažemo da se u svim zatvorima Bog zajedno sa sveštenicima javlja i zatvorenima i zaposlenima, starajući se za svoje prisustvo među svima njima na način na koji se stara kao i izvan tih zatvorskih zidija. Dina, samo saobrazno u uslovima. Tako da, ne mogu vam dati konkretan odgovor kako i u kome, jer ima 28 zatvora. Ono što mogu da damo odgovor, to je da postoji trud sveštenoslužitelja da Boga donesu i da pokažu da se Hristovo telo koje je crkva ne zaustavlja na zidinama zatvorskim, nego je Bog uvek jedinstven i nikad ga ne delimo. I da dobro je namenjeno svima, svakom ko ga prepozna. I da imali veće simbolike od toga traganja, u traganju za istinom, od toga da je prvi koji se našao u raju bio pokajani razbojnik. Kakva su vaša iskustva sa tim, da kažemo, zatvorenicima? Da li nađu pokajanje? Da li se neko preobratio i neko istinski pokajao? Šta je to što vas, da kažemo, najviše pitaju? Šta ih najviše zanima? Pa ja moram da vam kažem ovako. Nema neke velike razlike u čoveku unutar i izvan zatvorskih zidina. Ako su zidine u njemu samom unutra. Pitanja koje susrećem unutra su veoma slična pitanjima koje susrećem izvan zatvora. A u stvari to su pitanja svakog od nas. I verujte mi, naše dileme i sposobnost prepoznavanja da smo sposobni za sve ako Boga nema, a isto tako smo sposobni za sve dobro ukoliko Boga ima, je deo tog traganja. Znači, ne može se pojednostaviti i reći nešto me tipski pitaju tamo, nešto me tipski pitaju ovamo. Ali može se reći da čovek kada krene putem zla i krene da nosi zlo na sebi, on negde u svojoj dubini bukvalno cvrči od patnje. I kada se pokaje i ta patnja krene da izbija napolju,
onda čovek, sveštenik, može da shvati one reči koje stalno ponavljamo, da je Bog zavoleo svet, da je sin toliko, da je sina svoga jedinorodnog dao. Zato što ta slika čoveka koji pati u palom svetu postaje vidljiva kada se čovek pokaje. I sad, ja treba da... Mi kada čitamo evanđeoske priče, kada čitamo žitijske priče i dođemo recimo do Marije Egipćanke, za koju znamo kako je loše živela u lošem do trenutka kada spozne Boga. Ta spoznaja Boga je odvela do te želje da živi u pustinji samo da bi bila sa Bogom i da primi pred svoju smrt pričešće i da bude prisajedinjena telu Hristovom, odnosno crkvi, odnosno dobrom životu. E tu čežnju nosi u sebi pokajnik, da ništa drugo ne želi sem što želi Boga. Ti primeri pokajanja mogu se na svakom mestu desiti i na svakom mestu Bogu vidljivi. Mogu biti vidljivi. Oni su teški, zato što je teško odvojiti se od ove prevare. Zašto kažem teško je? Zato što čovek koji je u raju bio samo sa Bogom i u Boga gledao, za prevarom je posegnuo. Nije stao. A zamislite čoveku koji je već u prevari i koji u prevaru gleda, čime može jedino da pobegne? Može da pobegne užasom unutrašnjeg postojanja, da zavapi Bogu kao taj pokajani razbojnik i da pohrli za njime. Zato sam i rekao da su dve osnovne stvari. Jedna je da smo svesni da smo ljudi i da kao ljudi imamo neizmernu pregrš pali ljudi, neizmernu pregrš slabosti. A da kad se sa Bogom povežemo i obožimo, možemo da učinimo šta god hoćemo, jer mi verujemo u Boga koji vaskrsava mrtve. Šta onda tek ne možemo da mi uradimo? I za kraj, Oče, zamolit ću vas da našim gledaocima date neku pastirsku pouku. Evo, ja sam se trudio, priznajem da sve ovo što sam rekao bude neki vid pastirske pouke. Da naše znanje o crkvi ne bude spoljašnje kroz informacije, nego da bude unutrašnje kroz učešće u životu crkve i razumevanje toga učešća. Zato što smo mi primili jednu slovesnu službu, a slovo je Hristos. On nam daje da njime i razumemo i budemo prisutni i da to radimo ne zarad sebe, nego da iznosimo svetu. Možda od svega ovoga što sam rekao, zaista treba da bude ovo poziv za nas, da Bogom možemo da učinimo šta god hoćemo. Jer dobro, jer mi Bogom, tim u koga verujemo, je svet stvoren. Tim Bogom je pali svet, vaskrsao. Tim Bogom svet živi. Kad verujemo tako i verujemo u tog Boga, ma nema šta ne možemo, samo moramo da sebe preobrazimo tim Bogom opet iz onog lošeg u svoje dobro postojanje. Nek to bude moja poruka, da možemo sve Bogom da učinimo, ne zarad sebe, nego zarad sveta i mesta na kome živimo, zarad drugih ljudi. I sad to su prostranstvo i prostranstvo Božje propovedi koje su povezane sa svim događajima i čovjek kada krene njima da se šeta, on želi na njima da boravi, tako da bojim se da bi to bila jedna dugačka propoved. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i što ste govorili za našu televiziju. Hram i blagoslovite. Hvala vama, da bude sve blagosloveno i da nam naši životi budu blagosloveni. Danas razgovaramo o životnim temama i humanitarnom radu. Moj gost je veliki humanitarac, žena preduzetnica, vlasnik, možemo sada već reći, čuvene mesare Nada, gospođa Nada Vujnović. Pomaže Bog i dobrodošli. Bog vam pomaga. Počet ćemo od aktuelne teme. Baš je juče organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi na Cvetkovoj pijaci. Pa nam recite kako je prošlo. Što se tiče akcije, prošla je lepo, davaoci su, dvoje je bilo sa prvi put da su dali, nije neki veliki broj, 14 davalaca je bilo, među njima sam bila i ja, jer ja uvek volim da dam krv na mojoj akciji, odnosno na akcijama koje ja organizujem. Međutim, nezadovoljna sam time što je malo ljudi bilo, a lepo je vreme bilo, baš je trebalo više ljudi doći. Ovim putem možemo i da pozovemo ljude da se generalno odazivaju akcijama. Ja uvek to želim, znači želim da se razne organizacije, recimo pekare, mesare, pridruže ovim akcijama. Ja organizujem akcije na svaka 3 meseca, sad je čak nešto bilo i češće, ovo je sad za 2 meseca 2 puta, jer je velika nestašica krvi.
znači za organizaciji sa Zavodom za transfuziju, dogovorimo se da dođe autobus na Cvetkovu pijacu i oni pozovu davaoce putem SMS-a. Neke ljude ja pozovem, moji neki prijatelji dođu, ali ne mogu uvek u svakom trenutku, ali to je nešto što je uobičajeno kod nas. Koliko već dugo godina organizujete? Pa 10 godina, ja mislim, možda i više. Više stvarno ne znam koliko. Preko 2000 ljudi je jelo obrok, tako da je, odnosno, dalo krv. Poenta je dati krv. A to što su pojeli kod mene obrok, to ništa ne znači. To znači samo toliko da posle, recimo, vađenja krvi mogu da idu na druge aktivnosti, na sport, na bilo šta drugo. Znači, kad su pojeli obrok, znači, oni su bezbedni. A pritom, ja sam davalac krvi, ja sam 43. put juče dala krv. Znači, divan osjećaj. Prvo si spasio nekog ili si mu pomogao bar na neki način da preživi, a drugo, sam se osjećaš lepo. Sam čovjek se osjeća divno, mogu vam reći. Kako teče sama organizacija? Evo, sada ste rekli da se odazvalo samo 14 ljudi. Koliko je teško organizovati takvu neku akciju i na koji način da privučemo što veći broj ljudi da se odazovu? Pa, meni je to jedini cilj uvek, da što više ljudi dođe. Recimo, ranije smo organizovali akcije sa Studijom B, recimo, gde je bilo po 150 ljudi. Ja sam nosila 150 pljeskavica. Uvek sam bila srećna, što više to bolje. Znači, ni poenta u tome šta će oni dobiti, ne znam, ulaze pozorišnu kartu ili bilo šta. Bitno je da što više ljudi dođe. Znači, toliko je potrebna ta dragocena tečnost. Ali ne znam način kako motivisati ljude. Mislim, to me jako boli, što ne znam način kako ljude motivisati da dođu da daju krv. Kada ste vi prvi put dala krv? Ja sam prvi put dala krv sa 18 godina, pa posle sa 21 godinom, jer sam imala, umeđu vremenu sam imala, rodila dvoje dece, udala se i rodila dvoje dece, i imala sam tešku operaciju, prilikom koje je nestalo moje krvi. Znači, na klinici je nestalo moje krvi, zato što je moja krv AB negativna, ima je 2% u Srbiji. I bukvalno, moj život je bio u pitanju. Ja sam doživjela kliničku smrt i jednom bocom krvi koju su iz helikoptera spustili, oni su meni spasili život. Jednom bocom krvi. Tako da, samo toliko da mi spasu, posle je stigla krv. Ali tad kad je trebala, nije bilo. Kakav je vam je bio tad osjećaj? Je li to možda bio prelomni moment da vi počnete da organizujete te akcije? Pa ne, ja sam već kao srednjoškolac planirala čim napunim 18 godina da dam krv. Znači, to je nešto u meni već postojalo. Pre toga bilo. Zato što sam ja iz pobožne porodice, znači, nekog ko voli da pomaže ljudima. Recimo, kad su bile poplave, ja sam u Pioniru, recimo, nahranila ceo Pionir, da li je bilo 400-450 ljudi. To me pre neki dan podsjetio jedan prijatelj, zato što ja sam to totalno zaboravila. Mislim, jednostavno, znači, uvek sam se uključivala u bilo kakve, recimo, organizacije Srpska solidarnost za pomoć Kosovu i tako razni ti. Kogod me pozvao da učestvujem u akcijama, ja sam učestvovala. Znači, nije poenta samo u krvi. Mislim, to mi je nešto možda nasledno po mojoj pokojnoj babi, koja bi, recimo, koja je žena koja je imala 6 dece, koja bi, recimo, svaki put kad neko dođe, obavezno mu nešto pripremila, spremila. Nikad iz naše kuće niko nije otišao da nije pojela nešto, da mu nije spremila sira, kajmaka, flašu rakije, mislim, to je nešto. I to je nešto, verovatno, neki geni koji postoje i kod mene. Prenijela je tu ljubav na vas. Pomenula sam na početku da ste vlasnik mesare Nada. Koliko je teško voditi jednu firmu? To jest, kako uskladite privatne i poslovne obaveze? Bukvalno privatnog života malte ne ni nema. Nažalost, kad imam 20 radnika, onda možete misliti 20 različitih problema i sudbina i plus svak ima svoju porodicu i tako da sve to jako teško i komplikovano. Verujte mi, nije lako u današnje vreme, jako teško, ali nekako, valjda sam malo optimističnija,
što sam starija i onda ide to nekako. A pritom, recimo, trudim se da mi... najviše zadovoljstvo mi je što mi je kvalitet robe dobar. Što nikog, recimo, ne prevarim. Nisam prevarant. Znači, ono što kažem, kažem. Ako kažem da su ćevapi juneći, oni su juneći. To, recimo, meni muslimani veruju. Znate vi kako je to lepo i kakav je to divan osjećaj. Kad vam danas neko veruje. Da, i da imate, da kažemo, dugogodišnje mušterije. Da, to posebno. Gde pronalazite motivaciju i u stvari šta vas motiviše i inspiriše u radu? Pa kažem, to zadovoljstvo ljudi. To me najviše inspiriše. Da su ljudi zadovoljni, da dođu i sa osmehom izađu iz radnje. Pa šta ćete više od toga? Pritom, naravno, i moja deca i moje unuče koje imam i svi moji dragi, svi me motivišu. Koji su vaši prvi susreti i upoznavanje sa verom i Bogom? E pa da vam kažem, ja sam sa 2 godine počela da se pričešćujem, znači i da idem u crkvu i pošto je naša crkva u Moravcima manastir, to je naša pripadajuća crkva, znači mi smo išli svake godine između ostalog, ali na pričešće obavezno prve nedelje čistog velikog posta. Znači, postiglo se, išlo se na pričešće, to je meni bilo mnogo lepo i veliko zadovoljstvo. I tako da od uvek sam, znači, u veri i dan danas postim sve postove. Pitaju me kako možeš da postiš kad imaš mesaru. Meni to ništa ne znači. Ja postim bez ikakvih problema. A koliko vam je vera u Boga značila kroz život ili u nekim teškim... Da vam kažem nešto, u mnogim situacijama, verujte mi, ali stvarno vam kažem, znači, ja ne razmišljam da ću imati problem zato što verujem u Boga. Znači, desi mi se strašno, recimo, napuste me 2 mesara pred Novu godinu, eto, situacija. A ja sam samo rekla, Gospod je sa mnom i On će meni pomoći. I pomogao mi je, doveo mi je 2 divna čoveka. Znači, nisam ništa osetila to što je moglo da mi se desi. Što mi je onako baš... teško palo, ali verujte, sama ta vera u Boga, znači, samo znam, On će mi pomoći, eto. Pomenuli ste da ste majka, šta je to što biste savjetovali mladim ljudima, to jest koje su to vrednosti koje želite da prenesete vi svojoj deci, a i da savjetujete nas, da kažemo, mlade majke i mlade ljude? Pa mladi ljudi, dobro, ja sam možda malo strožija bila prema svojoj deci, ali ne zato što sam takva stroga, nego zato što sam se plašila da ne krenu pogrešnim putom, jer oni su živeli u Lazarevcu, ja sam živela u Beogradu. Pa su mi onda ljudi govorili, kakva si to majka, ostavila si decu, ili ja i muž smo radili zajedno u Beogradu, ostavila si decu, tamo leglo droge i tako dalje. Ja kažem, opet vera u Boga i to neće moja deca krenuti pogrešnim putem. I nisu, bila sam malo strožija prema njima, oni sad to kažu, ali ja njima kažem, ali shvataju iz kojeg namere sam ja bila strožija. Ne zato što sam takva kakva, nego iz straha. Znači, bila sam iz straha da ne krenu pogrešnim putem. A inače, svim mladima želim da budu srećni, da imaju svoje porodice, da imaju decu i da budu, eto, na pravom putu. Pomenuli smo vaš, da kažemo, humanitarni rad. Zahvalnice imate veliki broj, verujem ceo zid, ali nešto je to na što ste vi najviše ponosni u vašem životu? Pa najviše sam ponosna prvo na svoju porodicu, a onda sam ponosna, kažem, i na svoje saradnike, na moje radnike divne, na moju Anđu koja mi je, recimo, svi ostali su dobri, ali ta Anđa mi je jedna žena koja već 10 godina radi iz penzije, ona radi kao za sebe. Ona čak, recimo, ona je starija od mene 9 godina. I ja kad vidim njen optimizam i njenu želju da to ide dalje, ja nemam snage da, i nešto što bi posustala, ja ne mogu kad vidim nju koliko ide napred. U tim godinama, znači, posle penzije, ponovo prijavljena kod mene, radi penzije. Znači, već 10 godina, možete misliti, spune penzije. I onda, ako vam takav neki saradnik da volju, onda morate da budete i vi hrabri da se borite za dalje. A da li je tačna ona izreka dobro se dobrim vraća? Uvek.
uvek. Ne mora to da bude ni materijalno, ni bilo kako, ali neko blaženstvo Božije uvek vam se vrati, uvek budete srećni i veseli i to je nešto što je mnogo važnije nego neka materijalna stvar. I za kraj, koja je vaša poruka našim gledaocima TV Hrama, osim da naravno učestvuju što više u akcijama dobrovoljnog davanja krvi, šta je to što biste im još poručili? Pa poručila bih im da budu dobri ljudi, prvenstveno da budu dobri ljudi, jer to nam danas najviše treba, biti dobar čovek. Srpski pravoslavni pojci su pevački sastav koji se bavi očuvanjem srpske tradicionalne muzike. U svom repertoaru neguju prvenstveno muziku duhovnog, ali i nacionalnog, etno i starogradskog karaktera. Ovog jutra razgovaram sa članom i osnivačem pojaca, gospodinom Markom Kačarevićem. Pomaže Bog i dobrodošli. Bog pomogao, bolje vas našao. Povod ovog gostovanja je nova pesma koja govori o gradu Orahovcu. Recite nam kako je nastala. Da, pa nastala je pre godinu dana uoči vavedenja Presvete Bogorodice. Momak koji živi sa svojom porodicom u Orahovcu, Slobodan Stanković iz Sića, to je višedetna porodica, mogu zaista da kažem da se oni trude i dok god ta porodica bude bila na Kosovo i Metohiji u Orahovcu, mi možemo da kažemo da je zaista Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Dogod ti mladi ljudi budu bili porodični i negovali svoju tradiciju i kulturu i čuvali svoje svetinje. On je, pored toga što je napisao po prvi put ovako nešto, i pojac u zočištu, velikoj hoči, i tako dalje. On i njegov rođeni brat bave se vizantijskim pojanjem i nekako su u tom pravoslavnom duhu istasavaju i tako vaspitavaju svoju decu. Mogu da kažem da imali su inspiraciju posle Denija uoči praznika vavedenja Presvete Bogorodice i tada su nastali ti stihovi koji on posle toga onako bio kreativan, napisao i melodiju i onda je prosto gledao šta će da uradi sa tom pesmom. Naravno, ja sam rekao da tu pesmu, pošto on ne želi da bude izvođač, da se bavi javnom scenom, sem u crkvi, prosto ja sam dao neki predlog da tu pesmu prosto ponudi svim izvođačima koje želi, ali da sam opet napomenuo da se meni jako dopala ta pesma i da me nešto veže, pošto smo mi snimili pesmu o generalu Veljku Radenoviću i upravo gde se pominje i Orahovac, ne znam zbog čega, ali sam nekako vezan za Orahovac, postao sam vezan kroz sve te pesme za Orahovac i naravno družići se i sa ocem Milanom i sa Pavlinom i njenim roditeljima, nekako je sve to, Orahovac je za mene postao neko lepo mesto gde trebam da boravim i hvala Bogu, eto, jednom u 2-3 meseca sam dole. I naravno ta pesma je onda, on me pozvao jedno večer, kaže, vrate, svi su želeli pesmu, ali eto, kao zove, dao si neki predlog, savet i želim da, eto, kao zove, da ti otpevaš tu pesmu. I naravno onda smo tražili ko bi to najbolje odradio što se tiče produkcije i svega ostalog, onda sam AK Sound studio sa porodicom Kovačević napravio muzički aranžman, snimio naravno tu i onda je naravno to trebalo sve da se prikaže vizualno i onda sam nekako po savjetu našeg oca Stefana iz Berana da to bude Ivangrad studio iz Berana. Nekako oni su ispratili najbolje kadrove, su pravili oko Litija i tako dalje, već uradili za neke tradicionalne pevače. A i momak je želeo da sarađuje sa druge strane sa nama i onda smo, eto, Vlada, super, napravili smo tim ljudi. Naravno, ne smemo da našu režiju izostavim, sjajan momak iz Kruševca, Milan Dujović, tako da to su zaista jedna sjajna mlada ekipa koja je odradila, iznela čitav ovaj projekat i da bi predstavili Orahovac u najboljem svetlu. Gledali smo kako bi izgledao taj spot i tako dalje. Samo smo želeli da realno prikažemo život u Orahovcu kroz pesmu.
gde je naravno zaštitnica Presveta Bogorodica Metohija, koja je zaista od strane Nemanjića priložena i data Hilandaru da bude Metoh, i nekako smo ispričali realnu istinitu priču i o Metohi i o Orahovcu, i nadam se da se, da će ljudima da se i u narednom periodu svidi. Nisam iskreno nešto previše promovisao, nekako je sve, samo smo želeli da ono ugleda svetlost dana, a zatim sada radimo tu neku promociju posebno i po medijima, i pričamo i o Orahovcu, i poenta je ne da se promoviše pesma kao pesma ili ko izvodi pesmu ili nebitno, već da se promoviše Orahovac. Zato što smatramo da tako ljudi trebaju da čuju, da požele da odlaze u Orahovac. Kroz naš odlazak tamo mi na neki način pomažemo sve te ljude, svu tu decu, i smatram da još trebamo da uputimo veću pomoć ka tom mestu, zato što je sjajno mesto, lepo mesto, imamo lepu svetinju koja se takođe obnavlja. I eto, smatram da u stvari pesma treba da nas spoji i da napravimo jednu zajednicu upravo oko Orahovca, i da ta deca i ti ljudi ne budu zaboravljeni, nego da znamo šta je u stvari Orahovac. Pogotovo eto, ako se vratimo na generala Veljka, da znamo kako je bilo i oslobađanje Orahovca od strane terorista, i da, ali opet se ponavljam i vezujem, znači, na našu svetinju. Jedino svetinja koja dole nas okuplja i sabira i povezuje i drži sve te ljude da ostanu dole na svojim imanjima, ali eto, tako da kroz tu nadam se da će da dotakne ta pesma ljude, da požele da odu, da posete, da vide šta je srpska enklava, šta je Orahovac, da tamo ljudi normalno žive kao i mi ovde, naravno ne u toj slobodnoj meri i potpuno drugačije žive, naravno, ali da žive. I da Orahovac nije negde na nekom drugom kontinentu, nego je samo par stotina kilometara udaljena od Beograda. Na našoj zemlji. Pa tako je, na našoj zemlji. Jer ljudi kad pričaju o Kosovu i Metohiji, kao da je to na drugom kontinentu, kao da to nije sastavni deo Srbije. I nekako naša pesma, upravo to, ne želimo da gradimo sebe, neku svoju popularnost, niti nas to realno zanima, nego želimo da pričamo upravo o tim mestima, da oni ne budu zaboravljena ta mesta, da ta svetinja ne bude zaboravljena, ta svetinja koja se obnavlja, koja, eto, pomenuo sam malo pre i Malu Pavlinu i Vladika Teodosije sada, koliko se trude da se obnovi ta svetinja, pa se skupljaju prilozi i tako dalje. Ova pesma se samo nadovezuje na sve to, bukvalno na sve te ljude i na tu Metohiju koja je prebogata. Verujte mi, kadrove koje smo mi napravili sada u ovom periodu kada je bukvalno i sve opalo sa tih vinograda, ali izgleda bogato. Zamislite kako je to zaista u sezoni i pred samu berbu, koliko je to bogato i koliko je ta zemlja plodna. Ljudi ne razmišljaju o tome, ali eto, ja sam tek sada možda doživeo pravi utisak i ispoznao lepotu Metohije kroz ove kadrove, gde smo mi morali da šetamo i po blatu, ali da vi vidite te predele, to je prelepo. Mi se uopšte nismo budili kao, ne znam, blato treba da se gazi, ne znam, 500 metara da bi došli da bi napravili neki kadar. Ne, gazimo, to je prelepo, imate šta da vidite, gde god da zgazite, vi vidite neku svoju posebnu lepotu te zemlje. Tako da ta pesma samo treba bude kruna i poziv svima nama da odlazimo i da obilazimo te ljude, i naravno koja je u mogućnosti da pomogne, ali verujte mi, samo obilazak je ljudima s jedne strane dovoljan da znaju da nisu sami i da imaju podršku svih nas da opstanu na našoj srpskoj zemlji. Pomenuli ste da je pesma ekranizovana, spot je sniman, znači, dole u Orahovcu, pa prenesite nam još neke utiske sa snimanja spota. Da, pa bilo je fantastično, opet malo je bilo, iskreno da vam bude malo i rizično, ali s obzirom da smo mi svi mladi, da onako tu struji prava neka naša iskrena krv kroz nas, jednostavno snimali smo nekim lokalitetima gde je možda bilo i zabranjeno, ali nama je to bilo fantastično, pogotovo sad u ovim trenucima da dižete dron ili tako nešto je baš rizik, ali nama to nije bio problem zato što smo znali šta želimo da prenesemo ljudima. Pogotovo zamislite kada se u 6 ujutru pronađete pored Belog Drima i u stvari vidite tu lepotu pre nego što sunce izađe, i zaista kadrove koje smo pravili, zato kažem, ništa nam nije bilo teško. Naši utisci su fenomenalni. Ja kažem, ja sam doživio po prvi put
na pravi način možda, ili sam samo taj moj nekadašnji utisak nadogradio zaista lepotom, jer nisam se bavio baš tim nekim izvan lokalitetima, izvan tih nekih naseljenih mesta i tako dalje. Ovo je po prvi put da smo zašli da vidimo koliki su ti vinogradi. Da je to po stotinu hektara tih vinograda, nažalost, koji su nam trenutno oduzeti, ali koji postoje. Ne znam, zatim je Hoča koja je prelepa, koja ima tu gospodarsku kuću koja, baš su neki lepi, lepa mesta, imali smo šta da vidimo, imali su da nas dočekaju ti Srbi koji su želili da pomognu. Je li naseljeno to mesto? Velika Hoča je srpska, Velika Hoča je srpsko mesto. Što se tiče Orahovca, bukvalno enklava, Orahovac je veliki generalno, ali mi smo na tom nekom brdašcetu. Ne znam koliko tu možda ima kuća, između 50 i 100 srpskih kuća, ali to je baš malo gdje su Srbi ostali i gdje Šiptari prolaze tokom čitavog dana i gdje ljudi nekada žive normalno jedni sa drugima, nekada jedni protiv drugih, jer njihova narav je jako čudana. Tako i dok smo mi snimali, oni su prolazili, gledali su šta se to dešavali. Nismo imali neku zvaničnu provokaciju sa njihove strane, ali prosto bili su prisutni jer se nešto dešava. Kogod da se pojavi, oni se pojavljuju da pokažu da su oni tu bitni i tako dalje. Mislim, naravno, oni misle da su tako ti bitni i ne shvataju da dok god smo mi dole da ćemo mi pričati našu pojavu istinu. Samim tim što se pojavljamo da je to srpska zemlja, da su oni samo okupatori na našem delu, ali dobro, ja kažem, zato je svetinja je dokaz našeg postojanja i jako je važno dok god obnavljamo te svetinje, dok god posećujemo te svetinje, čuvat ćemo tu našu istoriju od zaborava, da ne bude da su Nemanjići uzalud nešto radili, nego da i mi na taj način, eto, i bili smo i mnogo duže okupirani, pa se opet ta srpska zemlja povratila, tako da za sve treba vreme i treba ono što je najvažnije, naša sloga. Mislim da treba da budemo složni, ali to u nekim, družeći se sa mladim ljudima, kako sa Kosova i Metohije, tako i ljudi, mladih ljudi sa mladim ljudima koji odlaze dole, mislim da ćemo mi biti sve godinama sve složnije. Sve mlađe generacije koje dolaze vezanije su nekako emotivnije, osjećaju taj duh, u stvari šta je Kosova i Metohija za srpski narod. Tako da smatram da ćemo u jednom trenutku mi zaista napraviti tu neku zajednicu, da ćemo se povezati sa tim našim narodom, gde ćemo živjeti, gde ti mladi ljudi će moći da dolaze kod nas najnormalnije, kao što mi odlazimo kod njih u posetu. Zato kažem, bez zajednice nema ničega. Sve će propasti, mi ćemo nestati, ali verujem da i vidim već i osjeća se da mlađe generacije će to i tekako da znaju da cene. A naravno, to je sve onako dozvola da se ispoveda pravo srpsko. Veronauka je učinila svoje da te mlađe generacije koliko toliko normalnije stasavaju. Jer ja sam neko poslednja, mislim, neko generacija koja je izlazila iz tog školskog sistema kada se to sve uvodilo, ali te mlađe generacije, pogotovo od 2000. godine koje je rođen, oni baš znaju i šta je crkva i šta, i ljudi su prosto opredeljeni, znači mi smo verujući, idemo u crkvu, poštujemo, idemo i obilazak na Kosovo i Metohiju, to su sada momci, devojke koji imaju 18 i preko 20 i nešto godina čak. Tako da je to sjajno da ima nade za nas i verujem da samo ova pesma će biti onako jedan njima poziv da se upute ko se nije uputio u Orahovac, da vide lepotu i da vide, mi smo, eto, kažem, ponavljam još jednom, da smo želi da pokažemo realnu sliku Orahovca, znači nismo želi da montiramo, ne znam, nija kadrove, ne, bukvalno klupa koja je polomljena, stočić koji je polomljen, mi smo ga snimili, kuća koja je, ne znam, koja je mnogo stara, koja je oronula, ona postoji, pećaršija, ta zgrada koja postoji, koja naravno za sve treba obnova, koja nažalost opet u privatnom vlasništvu postoji. Orahovac je prebogat, oni imaju neki projekat, neke kuće koje im treba, tako da smatram da će i kroz pesmu da se pronađu ljudi koji će pomoći da tu njihovu neku zamisao da oni ostvare, pa eto, i ja ću se potruditi da maksimalno pomognem tom narodu koji živi pogotovo u tom mestu.
zato što ne znam kako, još uvijek nisam spoznao zbog čega sam toliko vezan za Orahovac, ali jesam, ali i drago mi je naravno da poznajem sve te ljude i te ljude koji su eto jako kreativni i ovaj, približeni crkvi, pa eto, i Sića i Mala Pavlina i to imaju sveštenika koji je onako ima stradalnu isto istoriju ovaj, svoju, a koji dalje mlad čovjek koji je sveštenik ovaj, u Orahovcu i stvarno pohvala za te ljude koji žive dole i meni je drago da upravo pevam i pričam ovaj, upravo o njihovo mesto. Da, kažete da ne znate šta vas dole veže, a moje pitanje je baš bilo šta je to što vas toliko veže za Kosovo i Orahovac. Ovo nije prva pesma da vi pevate dole, ali šta za vas predstavlja Kosovo? Pa nekako to je koren našeg postojanja. To je, kako bih rekao, prvo kad pomenem da sam Srbin, pravoslavna vera, mene veže odmah sam nekako se poistovećujem da sam kao sa Kosova i Metohije, kao da sam tamo rođen. Moje davno poreklo Kozove vodi sa Kosova i Metohije, posle toga Vranje, pa Šumadije, kako su se selili, doseljavali i tako dalje. I smatram da sve mi treba tako da se osjećamo. I da trenutno o čemu mi treba da pričamo i da pevamo, da se ne bi zaboravili. Mi neko smatram da se zaista istorija prenosila pesmom, da mnoge stvari, mnoge knjige su paljene, prepravljene i tako dalje, ali pesma u narodu se uvek prenosila i mislim da dosta stvari smo mi saznali i očuvali preko te pesme. Tako smatram da mi danas čuvamo svoju, naravno, kulturu, svoju istoriju, svoju crkvu kroz pesmu, jer prvo neko ko doživi, ko dođe sa strane u našu zemlju, prvo čuje pesmu. Gleda kakav smo mi narod, da li smo mi veseo, da li poštujemo. Mnogi narodi nemaju toliko kao zove istorijskih pesama, da ne pominjem naravno gusle koji su prenosili ozbiljnu istoriju našeg naroda, ali Kosovo i Metohije nekako same svetinje, to je meni dovoljno da kažem da sam sa Kosova i Metohije, da ja sam naravno kao i svi moji u grupi vezani za te svetinje. Pogotovo i kada uđete u jednu Gračanicu, kada se setite i sama pomisao na to kralja Milutina, kada odete se poklonite Svetom kralju Stefanu Dečanskom, ima jedan kadar koji su zabeležili u molitvi Svetom kralju, koja je upućena, jedno tako je ubačen taj kadar, kao zove, u snimak, u sam spot, to je nešto predivno. Zamislite kad vidite koliko ste vi mali naspram tih visokih Dečana i onda ne možete da ne budete vezani za taj deo. Jer to je, ako ste Srbin pravoslavne vere, prosto Kosovo i Metohija je sastavni deo vašeg bića. Ne znam kako bi drugačije to opisao, kao što moramo naravno da pričamo o Jasenovcu, odnosno zaboravimo nikako našu Republiku Srpsku, ali mi to moramo da radimo. Mi moramo stalno da pričamo dok se ne probudi taj duh. Kad se probudi taj duh u našem narodu, ona će biti sastavni deo. Osjetit će svako da je sastavni deo i Republika Srpska i Kosovo i Metohija i taj Jasenovac, da je to srpska svetilišta, da je tu naš narod položio život, da je, ali to nekako uvek gledam da to mora da krene iz te nekako Karađorđeve Šumadije, da taj duh upravo kada kažemo Srbin, da je to, da je taj Srbin koji je domaćin, da je to taj Karađorđev domaćin koji zove iz te Šumadije, ali koji zna da ima brata na jugu, da je ta Kosovo i Metohija prosto, da nema bez Kosovo i Metohija nema tog srpskog pravog, istinskog pravoslavlja, po meni, to je neki moj doživljaj, jer nisu za džabe se gradile te svetinje baš na tim lokalitetima i nije baš tamo kao zove srpski narod dao svoju glavu, znači postoji zbog čega, naše je da to čuvamo i da to naravno doživimo na jedan pravi način. Da ne bude, dajte da se mi oslobodimo od nekih teritorija, da nam bude lepo. Ne, nama nikad onda neće biti lepo. Mi možda se oslobodimo možda i papirološki, nažalost, da kažemo, nekih delova, ali u srcu ne možemo da se oslobodimo. To je nešto što je u krvi srpskog naroda, hteli mi to da priznamo ili ne, ali prosto uvek se probudi. Koliko puta u našim nastupima smo sreli, da li u Srbiji ili u našoj dijaspori, da ljudi kažu, ne znam, nikada nismo posetili ni Srbiju, a kamoli Kosovo i Metohiju, ali smo kroz vašu pesmu osetili gde pripadamo. Znate, to je velika stvar. To je jako važno da ipak postoji nešto u nama, da samo to treba da se probudi.
Tako da, eto, ja sam srećan i ponosan što je 12 punih godina pevamo o Kosovo i Metohiji, pevamo o svim srpskim krajevima, ne samo o Kosovo i Metohiji, ali Kosovo i Metohija je kruna upravo svega što smo mi radili 12 godina i nadam se da će tako ostati i u budućnosti, da ćemo još pesama pevati i pričati istoriju upravo Kosova i Metohije i naravno vaditi, i što bih rekli, iz naftalina te zaboravljene kosovske pesme i naravno pesme svih krajeva da predstavimo srpskom narodu, jer dok se peva naša pesma, mi ćemo postojati, širit ćemo tu lepotu. Ajde pokažemo pesmom da smo i bogata zemlja, da smo dobar narod, ali to kreće upravo od nas. Svi gledamo neki, nažalost, neki lični interes, što je potpuno pogrešno. Tada čovek malo odluta. Mislim da treba u zajednici da se stvaraju mnoge stvari i da u zajednici trebamo da ostanemo ono što jesmo, da pomožemo jedni drugima i da se okrenemo jedni prema drugima, ne prema sebi. Ja to zaista gde god se pojavim to ističem. Ljudi, ajmo, u zajednici mnogo možemo, kao celina. Ne možemo kao jedinka ništa. To je, već ćemo upasti već u problematiku i duhovnost i svega. Ipak kada je čovek, kao zove, u zajednici, neko, evo ja gledam to, posmatram samo po mojoj grupi, kao neka mala porodica koja funkcioniše, uvek neko, ako neko poleti, ako neko padne, uvek ima li neko da ga iskritikuje ili neko da pohvali, ili, to je jako važno. Kad je čovek sam, onda luta, onda prosto misli da je on sam i da je on jako bitan, a to je, mislim, greška. Tako da, mislim da svi treba da pevamo zajedno, da svi budemo jedno. I to pokušavam sa nama izvođačima da pričamo, pošto postoje izvođači koji prosto samo pevaju. Nije svima cilj da se peva, nego prosto svi smo malo upali u te društvene mreže i u tu komercijalu i tako dalje, ali bez naše sabornosti kao izvođača nema ničega. Ta tradicionalna scena će brzo propasti ako se mi ne budemo sabrali jedni oko drugih i ne budemo pravili zajedničke projekte da promovišemo, ne za nas, nego da promovišemo za buduće generacije upravo i nacionalnu muziku, tradicionalnu muziku, naravno na prvo mesto i duhovnu muziku, toliko lepih pesama, psalama, toliko svega. Mi smo potekli, nastali tako što smo ulepšali crkvena bogosluženja, ali ideja se dalje širila i tako dalje, ali bez bogosluženja pojački sastav naravno nikad ne bi postojao, niti će ikada, ako se budemo izdvojili iz tog bogoslužbenog kruga, postojati. Smatram i da ne treba da postoji onda, jer nešto što nas veže, što je temelj postojanja, je upravo bogosluženje, i odatle od sveta liturgije sve potiče, pa onda naravno da budemo hrabri, pošteni, moralni ljudi, da imamo šta da pokažemo svojoj deci. Ja to gledam kao roditelj, da prvo moram da budem primer svojoj deci, da moja deca primerom, ne mojom pričom, jer ja nekad mogu i da slažem dete, ali mojim primerom, moje delo neće moći da slaže moje dete. Moje dete će videti šta ja radim i moći da proceni, da zaista da kaže realnu sliku kakav je njihov otac. Tako da delima neka nas drugi prepoznaje.